Das ist gut, nicht? Nein, so. 3. Daj, dobro. Daj go neka 3. Kakvi su to tu pametni potezi? Izvuku mu ja ono dol da mogu da mogu, pa je bravo. Dovoljte nešto odigrat. Člakove. Nije za grad, je člakove. Mirza je Evo ti sad. tlakan. Ajde igra. Vidiš tu je vina ovako. Daj da ubližno da vidimo tu venu. Počelo brada sjesti drugi kraj. To je mislim veoma koncentrisano. Čovjek koji... Čuvajte nama baš. Jeba, nemoj strašno. Ideš pred kamerom to reći. Kat. Šta pričaš ti? Ajde. Ne može komentator se razgovori. Ko buba nama? Ja budete komentator. Ajde. Može li replay? Nisam ufatio taj potez. Možeš ponoviti. Ruka, kad po mom licu je pošla, ali me ljubomora prošla. Da je jedno. Zažvali iz kameru. Zažvali. On misli, on Irma svaj tamo. Ima. On misli, svako bi ko Irma. Svako drugi treći zna da si meni nevjerna. Neka. Znaju svi, ne zna Mirza. Poteza napraviti. I Gaussa osramotiti. Šah došlo. Hladan sam ga. Evo iz tičije perspektive. Nije ovo ona zemaljska. Evo iz tičije. Ničite izvrla. The view from above.